Hit Radio, Hit FM. Ti si tako poseban, neodolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, danas mi je po prvi put u gostima moja koleginica Nataša Miljković. Evo, konačno si i ti došla kod mene. Samo celebrity mogu da dođu. Bože, koliko sam ja srećna. Pa znaš kako, kod mene su svi dobrodošli ako će iskreno da pričaju. Danas to ne postoji. A ne, kod mene su svi iskreni. Nego evo, ja ću prvi da budem iskren i da ti kažem da je malo falilo da odem koliko si ti kasnila danas. Nemoj sad tako. Nisam znala da nađem radio, lift je kriv, svi horori se dešavaju u liftu. E, lepo, moj tata kaže da žene uvek smisla neke izgovore. Nego, zašto sam te u stvari sve vrijeme čekao? Ti si poslala svoj CV i pitala da radiš najbolje jutro ovde na Hit FM-u. Pa publika prati taj jutarnji program i možda je to to, ne znam. Mi se sluša. Stani, koja je tvoja emisija? Šta ti je, Nataša, što si zbunjena? Da kao čuditi se što je svinja prljava. Ja tebe sada ništa nisam razumeo. Dobro je što je polako kraj. I imam tamo samo još jedno pitanje. Je li istina da si ti dobila otkaz na RTS-u? E, to je pitanje. A hoćeš li mi odgovoriti? Došli smo do kraja, doviđenje. Au, vidi što se naljutila i otišla. Ali Nataša, tako je pisalo u novinama. Ode ona, ništa, idem i ja ljudi, čujemo se sutra. Ti si tako poseban, neodoljiv sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.